Исус и Муамат. Круницу, китицу муртеле и све своје муке у црикву је носила. Од Бога ништа ни просила. Липо би клекла и све шајон је на души Исусу би рекла. Исус је буњо муртелу и помњиво слушао. На крају би рекао, све твоје муке и осом куша. Ин шома, матер би контента ишла дома.